Svima ljudi, dobrodošli na ovaj klip. U današnjem klipu ću puštati viceve preko laptopa. Pa ajde da počnemo. Pričaju otac i sin. Ta. E, pogodi kako mi se zove vaspitačica. Na slovo T. Jel Tanja? Nije. Jel Tamara? Mm-mm. Jel Tijana? Ma nije, bre. Ma ne znam, sine, evo, predajem se. Kako se zove? Teta Jelena. Zaustavlja policajac vidno pijenog vozača u okolini Leskovca i nakon što mu je proverio dokumenta, dade mu balon da duva da proveri koliko je ovaj pijan. Nakon što je pogledao rezultat, policajac mu reče: žao mi, ali moram da vas isključim iz saobraćaja. Nemo, molim te, bate. Pa jeva sam se uključio. Polaže Mujo test za vozačku dozvolu i komisija ga pita: Mujo, kako je regulisana ova raskrsnica? Mujo ćuti. Ajde, Mujo, pa šta je ovo što svetli? Kako se to zove? Mujo ćuti. Ajde, ti pomognemo malo. Znači, imaš crveno, imaš žuto i zeleno. Pa, ja mislim da je žuto. Mujo je navršio 100 godine, kuća mu se napuni novinarima. Snimaju ga za televiziju i novine, pa ga upitaju: stari, a koja je tvoja tajna dugovečnosti? Mujo se nakašlje pa reče: pazavam, kad mi je nizak pritisak, popijem crnog vina. Kad je visok, ja sunem jednu rakicu. Kad se prehladim, ja pijem kuvane rakije ili kuvanog vina, a ako nemam apetita, ja udarim po belom vinu. A posle, za bolje varenje, uvek pijem pivo. Prekinu ga jedan novinar i reče: pobogu, čoveče, pa piješ ti vodu nekad? A mu je odmahnu glavom: vidi, tako bolestan još nisam bio. To bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ostavite like, share, subscribe i vidimo se. Uvidjet ću klipa, ćao.